Ana, morati da brineš o svim. Jo, mama, šta pričaš ti? Molim te, šta pričaš? Šta ja kao ne brinem o svim? Šta ti radiš? Si srećna? Ostaćeš baba, jebot. Da, Imamo goste. neki lokalni. Ne, rođaci iz inostranstva. Otkud oni u pičku mater? Nemam pojma. Možeš da padaš koliko god hoćeš. Problem je u zaustavljanju. A što rade ovi? Svadba za tebe. Svadba. Amer, a? Gde je on? Kako vam se sviđu zavičaju, gospodine Petroviću? So I think to myself, where oh where could Stoyan be? I'm not going back. Kažu da si luda i da si veštica. Veštice ne postoje. Velika si, znaš to. Ali jesi luda. Velika sam i to znam. S druge strane, dobro upućen udarac u špic brade dovodi do nokdauna.